svim kolegama i koleginicama i dobrodošli na ovaj zvaničan deo pres konferencije povodom četvrtog studijskog albuma Milice Pavlović, Posesivna. Jesi spreman za posesivnu, ovu posesivnu plavušu, reći? E, o plavuši ćemo kasnije, to će biti jedno što je. Ali idemo sa onim što je nekako sve taze i sve je novo. Prvo ti pitan kako se osjećaš. Mislim, svesna si svega što si uradila do sada, koliko si se odricala i prvo čestitke i na albumu, i na trudu, i na nespavanju, i na svemu što ide uz to. A onda tek te čeka mnogo toga. Kako se osjećaš? Prosto teško pitanje. Pa evo, malo pre, neoficijalno, sada oficijalno, hvala svima što ste došli. Drago mi je da zajedno stvaramo jednu lepu priču. Znate me svi vrlo dobro svih ovih godina i mislim da primećujete da imam tremu, da mi drhti glas. Istu tu tremu sam imala i sinoć dok sam na nacionalnoj frekvenciji na prvoj prezentovala svoj album zajedno sa Danijelom i dok smo pričali o njemu. Neispavana sam, utisci još uvek se nisu slegli, moj četvrti studijski album, nakon 10 godina moje karijere, nakon kruna jedne 10-godišnje karijere i evo, kako su mi rekli, za 15 sati, jel tako, u real time-u, bližimo se 3 milionu za 12 pesama, nema veće sreće, veruj mi da nekako, da me ne shvatite pogrešno, ali kao ego mi je nahranjen, toliko da ne znam, da je neka najviša zgrada, ja bih sada se popela i brišala i rekla hvala vam što ste prepoznali sve ono što sam radila. Da kažem, ta neka zamisao moja je krenula pre 1,5 godine, a aktivno 6 meseci. Da, zanima me, sad, mnoge stvari su drugačije na ovom albumu, ja bih slobodno mogao da kažem da je reč o jednom pionirskom poduhvatu kada je reč o čitom balkanskom tržištu. Šta je prema tvojom mišljenju drugačije? Šta je to drugačije na četvrtom albumu u odnosu na, ajde ne moramo na prvi, ali u odnosu na treći koji je bio isto jako dobar, sjajne reakcije, a ovo je nekako level up što bi se rekao ili stepenik iznad. Pa evo malo pre baš dok sam se čula sa jednom od drugarica koja nije mogla da dođe, sad pričamo o celom projektu, ja kažem, Dragana se zove, kažem, Dragana, ne znam je li tebi jasno, ali ja sam u tom momentu kada sam zamislila kako bih prezentovala četvrti studijski album, da to ne budu obični spotovi, nešto sam htjela korak dalje, morala da okupim, kao neki selektor, da se tako izrazim, ekipu i da napravim timske igrače, a ušla sam u nepoznato. Ušla sam u projekat koji sam ja izmislila, koji nisam nigde videla, da se ovako prezentuje jedan album koji je vizualni, koji iziskuje mnogo truda, rada, odricanja, energije. Mislim, vreme i novac, to je najmanje bitno. Bitna je ta posvećenost i to da vi kao tim funkcionišete na kraju dana kao jedinka. I onda kada sam došla, ne znam, kod reditelja, pa kod izvršne produkcije, pa kod igrača, kod koreografa i ostalo, svi da sam rekla, možda mi garantuješ ti za tvoj deo, ti za ovaj, ti za onaj, ti svi su govorili, a Mirica, ovo nema garanciju. Zato što mi ulazimo sa tobom u nepoznato, jesi ti spremna na to? I ja sam samo rekla, spremna sam. I sad, evo, kako otkucava taj 15. sat i kako dobijem tu ogromnu količinu i energije, ljubavi i podrške od svih, znam da sam napravila pravi odabir i da se nakon adekvatan jedan način zahvaljuju publici.